Gospodine Radoviću, prošla je kampanja, prošli su izbori, izborni dan, izborna noć, okrenuti smo buduće, međutim, ono što je praktično, to je u stvari da za jedno 15 dana i po zakonu treba da se konstituje sve skupština, zatim slede i ostale radnje u konstituisanju lokalne vlasti. Da, za 15 dana treba da se zakaže skupština, ona mora da se konstituiše u roku od 3 meseca i to je nešto što će se, znači, odmah pokrenuti. Kako će koalicija izgledati? Nećemo čekati 3 meseca. Ne, ne, naravno. On je vlad, sve do 1. maja. 2010. se čekalo 3 meseca jer je bila tesna većina, 21 odbornika. Ja moram da vas podsjetim da 2010. i Srpska napredna stranka pobedila, ali nije bila u vlasti. I verovatno zbog te podele preduzeća i ustanova, ako ih više biti neće, se toliko čekalo. Sada je situacija sasvim drugačija i mislim da će do dogovora brzo doći. Mi smo ponudili plan i program, hajde da kažem prvo da se vratim kada su u pitanju reforma administracije, ali to je nešto najvažnije što stvarno žele građani i što su najviše i tražili, žele da vide da ide njihov poreski novac. Ponudit ćemo koalicijnim partnerima naš program koji mislim da podržava, siguran sam, više od 50% građana u ovom trenutku. I ukoliko prihvate taj program, moguće da će doći do šire konsenzusa, do možda neke šire koalicije. Jer zašto je to potrebno? Zato što je potrebna politička stabilnost u našoj opštini. Naravno, mi ćemo to odlučivati na opštinskom odboru. Ja vam govorim o dve mogućnostima. Jedna mogućnost je da Srpska napredna stranka apsolutno vodi sama grad, a druga mogućnost je da ima koalicijne partnere koji će u potpunosti prihvatiti plan i program Srpske napredne stranke, složiti se. Ta druga mogućnost je otvorena možda zbog jedne, kažem, političke stabilnosti koja je neophodna našem gradu, jer stvarno moramo puno toga da radimo i potreban je što širi konsenzus da bi doneli tako važne stvari. I mislim da politika Srpske napredne stranke uopšte nije da je nedvosmislena. U pitanju je azil za pse, znači reforme u ustanovim preduzećima, znači strateški projekti oko kojih se svi slažu, tako da ne vidim tu dilemu da neko može da ne prihvati takav jedan program koji je opšti program. A kada su u pitanju izbori, moram malo da se vratim ipak na izbore. Atmosfera je bila takva da, moram da kažem, posle duže nizak vremena nekako čini mi se da je bila pristojna atmosfera. Ja moram da kažem i koji su razlozi koji su doveli do toga. Kada smo bili u opoziciji, ako ste pratili moje izlaganje i moje nastupe, ja nikada nisam zalazio ničiji integritet, nikada se nisam bavio o tome da li je neko lep ili ružan ili zalazio u integritet njegove porodice, njegovih prijatelja. Bavio sam se isključivo konstruktivnim stvarima, zakonima, šta je to što bih promenio, šta je to što možda treba uraditi da se poboljša život naših sugrađana i ukazivao na greške tadašnje aktuelne na vlasti sa čime se nisam slagao. Ali, kažem, poštovao sam privatnost i poštovao sam jedno taj dom skupštine gde treba da se ponašate pristojno i da svojim primjerom pokažete kako naša skupština treba da izgleda u nekom budućem periodu. I čini mi se da i Republička skupština, a i naša lokalna skupština se prilično upristojila, da je ponašanje na jednom visokom nivou, znači politička kultura je stvarno na visokom nivou i poštovanje odbornika jednih prema drugima bez obzira da li su u poziciji i opoziciji. I to je nešto što treba da ostavimo za manet i onima drugima koji se budu borili za političku vlast, a to je neizbežno. Politika možda nekad, kad kažete, zvuči onako neprihvatljivo, loše, nešto što je jako ružno, ali politika je nešto što je neizbežno i što vodi svaku državu, pa čak i onu najrazvijeniju. To je nešto bez čega se ne može. Ali možemo da budemo pristojni, možemo da budemo kulturni i možemo da se sučeljavamo samo oko konstruktivnih stvari. Odnosno, treba, ne možete ponekad nekome da zabranite. Da se ne slažemo, ali da se poštujemo. Ali da se poštujemo. Znači, da se sučeljavamo i da imamo konstruktivan jedan dijalog. Mi smo pokazali da smo spremni da prihvatimo svaku sugestiju i ja nisam imao nikakav problem da prihvatim čak i neke predloge opozicije. Koji su, pa čak i te sve valedne skupštine, znate da smo sa velikim zadovoljstvom
rekao, izaći ćemo na vanrednu skupštinu. Ja nikada neću dozvoliti da se gasi kamera i da se nešto krije od naroda. Imali smo vanrednu skupštinu kada je u pitanju bio problem oko privatizacije tih hotela. Jednostavno da upoznamo građane zbog čega je došlo i šta je to zastalo, da ne ispadne da neko namerno koči i zaustavlja taj proces, baš naprotiv. I sve snage sam se zalagao da se krene u rekonstrukciju tih hotela, ali samo sam tražio da to bude u skladu sa zakonom. Rezultati su pokazali da Srpska napredna stranka u ovom trenutku ima stvarno najozbiljniji program, ima ozbiljne kadrove, ali moram da kažem jednu stvar koja je jako bitna. Nijednog trenutka, znači nisam nikoga vređao, ni podoštavao, nikada nisam stavljao u prvi plan da li je neko obrazovan, nije dovoljno. Iako sam završio dva fakulteta, i to sada pričam više puta posle izbora, završio sam, diplomirao sam na Tehnološko-metaličkom fakultetu, diplomirao sam na fizici kao profesor fizike, na doktorskim sam studijama na zaštiti životne sredine. Mislim da sam prilično uložio u svoje obrazovanje, ali ono što čini ljude, ne čini ih samo, znači obrazovanje, ne čini ih, da kažem, i bogatstvo i ne znam šta, ono što ljude čini to da su pristojni, da poštuju jedni druge, i kad delite ljude, delite samo na one koji su dobri i koji su loši. I to je jedina podela među ljudima. Ja mislim da Aranđelovac ima puno dobrih ljudi. I poštujem svakog čoveka bilo gde. Znači i u onom poslednjem zaseoku u Tulažima i u Stojniku, i mislim da je to nešto najvažnije što nosim sa sobom, to je što su me moji roditelji vaspitavali, a potičem iz radničke porodice, da budem pristojan, da budem vaspitan i da poštujem druge, a da nikad ni podoštavam i da ne vređam one koji možda nisu politički istomišljenici. To je jedina loša poruka koja je bila možda u ovoj kampanji, ali nažalost to je na nivou statističke greške. Generalno mislim da su izbori prošli u jednoj, da kažem, dobroj atmosferi, ali svakako da je ta atmosfera proizašla iz toga da iz vladajuće koalicije, odnosno iz vladajuće stranke koja je imala najveći potencijal, nijednog trenutka nije išao govor mržnje ka bilo kome. I eto, to je moja poruka, da u buduće poštujemo jedni druge i da živimo u jednom gradu i da treba svakoga dana svi svakoga da pogledamo u oči. Nadamo se da će Aranđelovac, bez obzira kakva će biti koalicija, u narednom periodu ići dalje i još bolje. Drago mi je što ste bili naš gost. Po običaju, posle izbora, onaj ko pobedi, prvi je gost u emisiji Aktuel. Hvala. Poštovani gledalci, samo nas gledajte. Aktuelno.